Posle časova sabiranja i oduzimanja, za najmlađe su organizovani časovi informatike. Svako je za svojim kompjuterom i rešava zadati problem, odnosno, kako kažu, igraju igrice. Idem u vrtić i u školu. Naučila sam da brojim i da se sabiram. Volim da dođem ovde, zato što je zabavno. I ako pogledate tamo, ima baš mnogo igrica, učenja i takvih stvari na kompjuterima. Sviđa mi se to što igramo na kompjuterima samo igrice. Sviđa mi se što naučimo uvek svaki put neke nove stvari i na pauzi gledamo crtače. Profesor Ivan već drugu godinu ovim mališanima otkriva tajne matematike, fizike i informatike. Kaže da se već sada vidi ko ima izuzetne sklonosti ka matematici. Na jesen mi krenemo sa matematikom i onda u nekom trenutku malo ubacimo časove informatike i da u principu nastavimo da vežbamo matematiku i to neko logičko razmišljanje koje želimo kod njih da razvijemo, pa se onda ponovo vratimo na matematiku. Na časovima je još jedna Ivanova učenica, maturantkinja Isidora. Dok čeka odgovor o stipendiji Oxforda ili nekog od američkih fakulteta, gde je prijemni položila, asistira profesoru. Oni su pre svega preslatki i stvarno su bistri, mislim, da, baš me začude nekad, zato što oni nisu navikli na one standardne forme koje smo mi u međuvremenu naučili. U matematičkom zabavištu mališani se naviknu na školsko okruženje i odlaze u školu spremni za sve izazove i obaveze koja im ona donosi. U gimnaziji podsjećaju da u školu, koja ima oko 500 đaka, vikendom na časove dođe još 2,5 puta više školaraca.